Poštovani slušalci, nije slučajno. Sačekajte. Nego kažem... Sačekajte, udarili ste ženu. Bratu, da sačekajte, sam udarili ste ovu ženu. Pazi što se desilo. I desilo. došao je njen brat da se bije s vama. Pazi šta se desilo, da vratim film. Da vratim film. Da vratim film. Ušao sam u kupatilo. Da. Povukao sam da se pomokrim. Je li bila ona tamo? Da se pomokrim. Je li bila ona tamo? Daj, pustite čovjeka da ispriča to što hoće. Povukao sam onaj konopac da pustim vodu iz vodokotlića, da pustim vodu. Da li je bila žena unutra? Ostao mi je onaj konopac u ruke. Da. Popeo sam se na šolju nogama da zavežem ponovo konopac za vodokotlić gore, da ostavim sve kao što sam i našao, da ne bude da je onaj sivonja ušao u kupatilo i da je nagrdio to. Međutim, kako je onaj ventilator za luftiranje WC-a izviše moje glave bio dok sam ja vezao konopac, uhvati mi onaj ventilator mi uhvati kosu. I pogledaj mi punu šaku kose gdje mi je on otrgao kosu. Samo da vas pitam. I on se onda kasnije i ubrio. Vi sad pričate drugu stvar. Pitam vas, udarili ste ženu. To je kasnije bilo. Ja sam sa punom kosom u svojoj ruci izašao. Žena je stojala na vratima kucajući bespomučno i želeći da uđe na mašini. Ona nije kucala na vrata nego na mašini. Ja sam mislio da kuca na vrata. Rekao sam, gospođo, što kucate u pizdu materinu, i pokazao sam joj moju kosu. Ona je rekla, ne kucam tebi nego mašinu. Ja sam mislio da me laže i sabio sam joj onu kosu u vrat. Znate li vi čija je to sestra? To me ne zanima. To je Milica Tyson. Majke Tyson, brat njen. Majke Tyson, koji će sada da dođe i da vas razbije boksom. Znači on trenira boks, on je bio bokser i ubit će vas sad kad dođe, ubit će vas. Ja sam spreman da se izvinim. Ne možete se Majku Tysonu izviniti nikako. On je pojeo uho Evinderu Holinderu je pojeo uho. Pa ja sa njim nemam šta da razgovaram. Sa Holinderom. Ne nego sa Tysonom. Sa Tysonom će te razvaliti. Ovaj prijatelj, ovo što je izgovorio, ovo je sve tačno. Samo nije napravio da je lijepo zaslušati. On to nije napravio. Majka Tyson će ga sada ubiti. I vi ako ste mu brat, idite u familiju Tyson, tu su, evo, 3 kuće odavde, tražite Majka Tyson i tražite da mu jedino neutralna ličnost onda može sa takvim divljakom da razgovara. Hoćete li poći da ga zamolite? Pa ako bih ja pošao vas bi ubio bi vas. On bi me raznio. Ako bih ja pošao boksovima bi me ubio. Znači, baš bi te razvalio. A reci mi ovo, toj ženi si stavio svoju kosu u usta i ona je nastradala. Nije ona nastradala, nije njoj praktično, samo ispljunula, možda je neka dlaka ostala u usta da je smeta, ali ništa to ne može. Plakala je. A morala je doživjela je stres. Niste znali da je to Tysonova sestra? A kako ću ja sam bio... Jeste li vidjeli da je ona crkla? Ja sam bio uzaptio sam bio kad sam je vidio da kuca. Mislio sam da kuca dok sam se ja praktično sa kosom dijelio ovamo iz višeg vodokotlića. Mislite da se zajebala s vama? Ne, mislio sam da je nasrtljiva, kao što svakome se desi ispred WC-a daje i da neko staje u WC i onda ti počneš da lupaš, želiš da uđeš, pa što radiš? Izlazi, popiškiću se u gaće. Ona je bila nasrtljiva, ona nije vikla, ali je kucala. Međutim, ispostavilo se da je kucala na mašinu, što ja u trenutku kada sam izašao iz WC-a, otvorio sam Viber, od bola sam griškao, Viber sam otvorio, grupu na Viber sam otvorio, falio sam se. I grupa savršeno radi, brate. Možete li vi sad... Pa to da si odmah u startu rekao da si napravio kad si izašao, a ne da si ostavio ovo u usta, možda bi i dobro bilo. Možete li vi sad Majku Tysonu na Viber da napravite grupu s njim? Mogu. I da njemu na grupu pošaljete, moj brat je slučajno udario tvoju sestru. Ja sam to i htio da napravim ja i Mike Tyson da se zove na Viber grupa. Ajde, napravite grupu na Viber. Napravit ću sad, odmah posle kraja emisije, ja i Mike Tyson. Prvo ga pozovi za prijatelja na Instu, jer ne možeš da napraviš grupu ako nemaš broj telefona.
Ima broj telefona. Imaš i ti njegov broj telefona? Imam broj telefona. Onda ga samo onda napravi grupu i počni konverzaciju. Vi ste uzeli broj telefona od Mike'a Tysona kad je prošle godine ste mu mjesili... Lep. Vi ste išli lep da mu pravite. Da. On ne umije da mjesi leb i onda je morao neko da dođe da mu izmijesi leb. Ja sam mu stavio jedan normalni leb, pekarski s ovim brašnom. Vi mijesite s pekarskim kvastem. Da, sve radimo onako kako su radili prije naši stari. Evo mi smo tu i donijeli, nego se otegnu priču.